Dobar dan. Moje ime je Katarina Pavković i danas ću zajedno sa koleginicom Katarinom Milanović ispred Microsofta da vam poželim dobrodošlicu na današnju obuku. Prvo ću vam poželjeti naravno i zdravlju situaciju u kojoj se nalazimo, da svi ostanemo zdravi kako bismo izgurali, a za ostalo je sve lako. Za potrebe, ukratko ću vam reći čemu se ovde radi, za potrebe Ministarstva prosvete Microsoft je obezbedio platformu za sve osnovne i srednje škole Republike Srbije koje će koristići Microsoftov alat, takozvani Teams, da drže nastavu na daljinu. Treba da znate da je Teams dizajniran da omogući diskusiju i raspodelu dodele zadataka u realnom vremenu. Nastavnik može komunicirati sa decom putem videokonferencije da im se obraća. U školi administratori škola i nastavnici mogu ostati povezani. O tome će vam sve koleginice objašnjavati kroz ove vodiče koje imamo i kroz ove obuke koje se održavaju za vas. Još jedna stvar koju trebate voditi računa i da znate da u principu možete koristiti našu aplikaciju na Windowsu, Apple, Androidu, Linuxu kao i sa bilo kog uređaja, sa mobilnog telefona, sa kompjutera, sa iPadova. I informacija koju mi znamo je da se Ministarstvo prosvete, pošto smo vidjeli do sada da ste postavljali pitanja vezano za internet, kako će se omogućiti đacima koji nemaju internet da koriste aplikaciju, Ministarstvo prosvete radi na tome da obezbedi besplatan internet za korišćenje naše aplikacije. Dokle smo stigli sa tome, te informacije ćete dobiti od Ministarstva. Sada bih, da, pre nego što krenemo sa obukom, ono što hoću još da vam kažem je da bi trebalo da ste danas sve škole, sve osnovne i srednje škole Republike Srbije da su dobile od Ministarstva prosvete dokumentaciju, to jest Excel file u kome se nalaze username-ovi i passwordi za svo nastavničko osoblje kao i za sve đake jedne škole. Šta to znači? To znači da je svaka škola od Ministarstva prosvete dobila jedan Excel file u kome se nalaze svi nastavnici i njihovi useri kojima se oni loguju na našu platformu. Znači, username je ovo korisničko ime i password sa kojim će se logovati. Takođe, razredne starešine i učitelji dobili su i za svoje đake isto tako korisnički nalog i password kojim se loguju. Onda bi, koleginice će vam kasnije sve detaljnije objasniti. Što se tiče informacije za logovanje, odlazite na portal na naš www.portaloffice.com i krećete, znači, sa korišćenjem desktop aplikacije. Sva uputstva vezano za pokretanje same aplikacije, logovanja, kao i korišćenja, moći ćete da nađete na sajtu Ministarstva prosvete koje je ostavilo za učenje na daljinu, a to je rasporednastave.gov.rs. Hvala vam puno za sva pitanja, ostajemo otvoreni. Ja ću blagovremeno odgovarati dok koleginica bude držala obuku. Katarina, izvolim. Dobar dan, dragi kolege, nastavnici u Republici Srbiji. Počinjemo još jednu obuku naših kolega koji organizuje Microsoft u Srbiji da bi vam pomogli da se snađete, da započnete svoj rad u Teams aplikaciji i u velikom paketu Office 365, čiji je Teams deo. Ovo je jedna od ponovljenih obuka. Nijedna od obuka koju držimo neće biti sasvim ista, zato što dobijamo međuvremeno pitanja nastavnika koje nam pomažu da odgovorimo upravo na ono što vas trenutno muči i interesuje s jedne strane, a s druge strane imamo učesnike koji prate i ponovljene obuke, pa da ne bi bilo puno ponavljanja, trudimo se sa ovim kolegama u razgovoru, dakle i ovim obukama, da svaka obuka ipak bude malo različita. Ja ću sad sa video sadržaja da prebacim na PowerPoint. Nadam se da ga vidite. Gde ćemo za kolege koji možda još nisu ni na jednoj od ovih naših obuka čuli i videli, da ponovimo kako su napravljeni korisnički nalozi za škole, nastavnike i učenike. Nastavnici su vidljivi imenom i prezimenom u Teamsu radi olakšane komunikacije sa učenicima i njihov nalog je u takvom formatu da ispred imena i prezimena nastavnika postoji šifra koja je napravljena da bi se ipak na neki način sakrio identitet samog nastavnika, a s druge strane da ipak bude jasno sa učenicima kada budu dodati u isti tim sa nastavnikom sa kim komuniciraju. Učenici s druge strane
nisu vidljivi ni imenom, ni prezimenom. Za komunikaciju sa učenicima potrebno je da nastavnik zna korisničko ime učenika. Imate primer, vidite primer na ekranu, gde je korisničko ime učenika počinje nekom šifrom, a šifra je 8787, a onda ide R1 O1 U1. To znači da je ovo učenik razreda 1, R1, odeljenja 1 i to prvi u dnevniku. Ovo je takođe deo uvoda koji je napravljen upravo zbog pitanja koje smo dobijali od kolega nastavnika. Šta je to tim? U ovom programu Teams o kojem ćemo govoriti i demonstraciju čiju ćemo napraviti. Generalno, tim je skup osoba, grupa osoba koje sarađuju u ovom korisničkom okruženju. Korisničko okruženje je specijalno prilagođeno učenju na daljinu. Generalno se klasifikuju na nastavnike i učenike. Na ovoj centralizovanoj platformi ne postoje i roditeljski nalozi, iako Office 365 sa Teamsom ima mogućnost da to bude napravljeno. Sada, na centralizovanoj platformi Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, to nije omogućeno. Zato roditelji koji nemaju svoj nalog, znači ni jedan roditelj nema svoj nalog na ovoj centralnoj platformi, se loguju sa nalogom učenika i prate šta njihovo dete radi. Na ovom mestu puno puta ponavljamo da bilo da se radi o tome šta učenik radi u školi, za školu, na ovoj platformi za udaljeno učenje, ili radi na internetu nešto drugo ili igra neku igricu, specijalno za učenike koji su mlađi, jako je dobro ne samo da dobiju pomoć roditelja, nego i neku vrstu kontrole roditelja. Nažalost, imamo situacije gde se internet koristi za zloupotrebu maloletnika i zato je važno da roditelj bude uključen u ono što dete radi. Imamo sliku prikazanu na ekranu koja koja vam daje ideje, taj tim o kome govorimo, šta sve može biti. Može biti tim koji čini svi članovi nastavničkog veća, koji ćemo nazvati, to jest bit će formiran, tako što će naziv tima upravo biti nastavničko veće, ali ispred njega i šifra škole, pošto je u pitanju centralizowana platforma i nastavničko veće može svaka škola da ima da bi se razlikovalo koja škola je koje nastavničko veće napravila. Naravno, tim može biti jedno odeljenje sa razrednim starešinom kao vlasnikom tima. Ako bi trebali da napravimo jedan grafički prikaz toga kako izgleda ova platforma, znači sve škole Srbije, kako može da bude organizovan rad na ovoj platformi, izvinjam se, sve škole Srbije su na istoj platformi i one za svoje potrebe prave timove. Svaki tim, odvojeno, to je mogućnost Teamsa kao alata, ima svoje kanale i čemu služi kanal, to ćemo da probamo da damo na jednom primjeru. Evo primjera za scenarij organizacije nastave, gde su svi predmetni učenici članovi tima odeljenja i dodatno, naravno, učenici i razredni starešina su članovi tog tima. Kako onda može da se komunicira u tom timu? Dakle, još jednom ponavljamo, osim učenika i razrednog starešina, napravljen je tim koji ima i sve predmetne nastavnike koje to predaju dodaljene u tim. Pa tako što ćemo za svakog predmetnog nastavnika oformiti kanal za njegov predmet. Tako da ćemo u okviru tima imati kanal komunikacije hemija, pa nastavnik fizike neće ni želiti da prati kanal komunikacije hemije jer nema vremena, ne interesuje ga to, nego će učenici pre svega komunicirati sa nastavnikom hemije i organizovati nastavu hemije kroz ovaj kanal. Dodatno kanal fizika, kanal srpski jezik, kanal matematika i tako dalje. Bilo je na prethodnim objekama vaših pitanja kako da mi rešimo koji od scenarija koji će ovde biti predstavljeni, a i nekih drugih koji bi vi mogli da osmislite, koji da izaberemo kada nemamo vremena da većamo unutar škole. Dobili smo sugestiju iz Ministarstva prosvete
da upravo ovakav scenario organizacije nastave, koji smo predstavili kao scenario 1, bude scenario preferirani za školu, gde škola, ukoliko se dogovori, može i drugačije da radi. Dakle, ukoliko nemate neki dodatni dogovor, onda je dobro da usvojite ovaj scenario organizacije nastave. Kako bi to izgledalo kada gledamo ekran programa Teams, gde je napravljeno jedno odeljenje, šifra škole, odeljenje 7.2. Tako što će, osim kanala opšti, koji se automatski pravi kada se instalira Teams, kada se napravi jedan tim u programu Teams, osim kanala opšti, bit će napravljen kanal engleski jezik, matematika, ruski jezik, ali i dodatni kanali koji su potrebni. Recimo, kanal za komunikaciju sa roditeljima, kanal za komunikaciju učenika međusobno, koji možda nastavnici ne žele specijalno da čitaju, a učenici imaju potrebe jedni drugima nešto da kažu, a da celo odeljenje to vidi. Drugi scenario, koji dakle je scenario 2, koji možete koristiti ukoliko ste se tako dogovorili u školi, ali ukoliko, znači odgovor koji smo dobili od Ministarstva prosvete da je onaj prethodni preferirani scenario za škole. Ovaj drugi scenario kaže da odeljenski starešina može da napravi svoj tim, a dodatno predmetni nastavnik pravi svoj tim. I kad predmetni nastavnik pravi svoj tim, onda dodaje sve učenike jednog odeljenja u svoj tim i dodatno on je tu i razredni starešina. Čemu onda služe kanali? Pa kanale može da napravi nastavnik, dakle predmetne nastave, nastavnik fizike u ovom primjeru gde gledamo šifra škole, odeljenje 7.2 fizika, može da napravi kanal dodatna nastava, kanal dopunska nastava, kanal pripreme za završni ispit i tako dalje. Izbog ekrana Teams programa, kada je ovakav jedan način rada usvojen i kada je napravljen tim šifra škole fizika 7.2, bi ovakav bio. Kanal opšti koji se pravi onda automatski kada je napravljen tim, dodatno kanali dopunska nastava fizike, priprema za opštinsko takmičenje, zanimljivosti fizika i tako dalje. Ovo je kratak uvod koji smo napravili zato što treba da prati, zato što smo dobili baš takva pitanja na prethodnim obukama i nadamo se da će biti od koristi za organizaciju nastava u školi. A za ostatak dogovorili smo se da uvek, bez obzira kakav je naziv ovog naše današnje obuke, da uvek započinjemo kratkom demonstracijom Teamsa, jer je upravo to bila povratna informacija nastavnika. Nama je Teams najvažniji, a ostalo Office 365 molimo vas da nam kasnije prezentujete. Dakle, zato ćemo sada ići na jednu demonstraciju. Samo se izvinjam, dozvolite mi da promenim u ovom programu šta se to vidi. Samo trenutak. Još jednom ću morati deljenje da ponovim. Dok koleginica ovo pokušava da postavi, ja ću vas zamoliti da postavljate pitanja sa strane, sve što nije jasno, evo ja uredno odgovaram na sva pitanja. Nadam se da ćemo većini, pošto vas je danas manji broj nego što vas je bilo prošle nedelje, nadamo se da ćemo ovog puta uspeti većini da odgovorimo. Znači, ono što primećujem i dalje je vezano za logovanje. Molimo vas da koristite username i password, to jest korisnički nalog sa passwordom koji ste dobili od vašeg direktora škole. Procedura je takva da Ministarstvo prosvete treba da dostavi direktorima škole za svo nastavno osoblje i za sve đake te škole
korisnička imena i naloge. To će biti podeljeno u nekoliko dokumenata. To znači da će svaki razredni starešina za svoje odeljenje, znači za sebe, samog dobiti korisnički nalog i password i za sve đake tog odeljenja takođe dobiti korisnički nalog i password. Evo, koleginica je uspela da se otvori. Ponavljam, sva pitanja postavljate ovde sa strane, ja ću blagovremeno odgovarati. Ajte da počnemo opet, za svaki slučaj, sa prijavom na sistem. Dakle, internet pregledač, Internet Explorer, Edge, Mozilla, Firefox, Chrome, to su programi koji su internet pregledači i adresa office.com koju ćemo ukucati u adresni deo i prijavit ćemo se na Office 365. Ja sam se već prijavljivala i zato što sama koristim ovaj računar i ovo je testni nalog, ja sam dala komandu da internet pregledač zapamti i moju lozinku. Evo prvog učitava se prvi ekran, Office 365, jednog velikog paketa aplikacija koje imate na raspolaganju. Samo neke od tih aplikacija se vide na ovom ekranu. Dakle, Outlook, OneDrive, Word, Excel, PowerPoint, OneNote, SharePoint i evo ga najzad Teams. To je to naše centralno mesto za komunikaciju sa učenicima kada izvodimo udaljeno učenje. Kliknula sam na komandu za pokretanje Teams web aplikacije. Kad kažemo web aplikacija, podrazumevamo da je u pitanju aplikacija koja se otvara iz internet pregledača. I sve što budemo pokazivali, da ne bi zavisilo od uređaja sa kojim učenik ili nastavnik radi, sve će biti upravo kroz web aplikaciju. Sačekat ćemo još malo da se učita. I vidimo prvi ekran Microsoft Teams alata, koji je, nažalost, na engleskom jeziku. Zato ću ja, kao što svaki put to radim kada pokazujem, zato što nam je stalo da korisnički interfejs pri prikazivanju bude na srpskom jeziku, izabraću srpski jezik. Što sam uradila tako? Što sam otišla na postavke korisničkog naloga, gornji desni ugao ekrana i u delu settings izabrala srpski jezik. Naravno, nastavnici i učenici koji rade na nekom od jezika naših manjina takođe mogu na svoj maternji jezik da podese korisnički interfejs. Sada se restartuje Teams program i očekujemo učitavanje, ovaj put sa korisničkim interfejsom na srpskom jeziku. Da. Zapazite, molim vas, evo prvo gornji deo ekrana. Imamo okvir za pretragu, piše lepo na srpskom, pretražite ili unesite komandu. Ovde možemo da ukucamo bilo koji pojam koji nas asocira na neku datoteku koju želimo da nađemo, deo korisničkog imena neke osobe koju želimo da pronađemo u sistemu ili nešto drugo. Gornji levi ugao uvek je 9 tačkica, način da se pređe iz jednog Office 365 programa u drugi. I gornji desni ugao uvek mogućnost da se upravlja postavkama korisničkog naloga. Za sada, možda i važnije i od ovog gornjeg dela ekrana, je levi izbornik. U levom izborniku, pošto danas nećemo pričati o Teams programu do u detalja, za to je drugi termin, da kažem, rezervisan, nego radimo pre svega demonstraciju toga šta se može uraditi sa timovim. Znači, u levom izborniku nam je najvažnija za danas kartica timovi.
Nema potrebe čak ni da kliknem, ona je već aktivna i vidimo da ja imam dostupnih nekoliko timova. Jedan od njih je tim šifra škole odeljenje 8.2. Kliknuću da bi pogledala šta se dešava sa ovim timom u svim komunikacijama i svim kanalima komunikacije koji su dostupni za ovaj tim. Evo mogu da vidim da za ovaj tim, da osim kanala opšti, da imam napravljene još nekoliko kanala. I ja ću sad da probam da započnem komunikaciju sa koleginicom Katarinom Pavković. Njen ekran nećete moći da vidite, jer nam puno vremena treba da pređemo sa jednog ekrana na drugi, ali njen odgovor. Dakle, evo ja ću početi tako što ću specijalno da prozovem koleginicu Katarinu sa et. Katarina Pavković, da zna da baš nju pitam. Sa ćirilicom, i to je bilo jedno od pitanja, da li može i ćirilica i latinica, da, naravno. Da li vidiš ovu poruku? Sasvim slučajno je sve otišlo podubljenim slovima, boldovano, i to može da se naravno uredi da ne bude tako. I čekamo odgovor koleginice Katarine. Dobar dan svima. Eno, Kaća odgovara ulozi drugog nastavnika. Ja bih čak probala, Katarina, kako beše, 93 je učenik... Možda ga nisam ni dodala. Samo sekund, sada ću vam proveriti kojim nalogom sam učeničkim povezana. 90. 93, pa nešto, je li tako? U stvari, izvinjam se, u ovoj demonstraciji, hajde da proverimo ko su sve članovi ovog tima. Tim je šifre škole odeljenje 7.2 i pored naziva tima imamo tri tačke. Tri tačke, upravljaj timom. Upravljamo timom. I da vidimo ko su članovi i gosti ovog tima. 93R1O1U1, članovi i gosti, to je deo za učenike. I 95R1O1U1 je još jedan učenik koji je član ovog tima. Kaća, da li je jedan od tih učenika trenutno kod tebe otvoren u pregledaču? Samo sekund da proverim. Mislim da je kod mene 93R1O1U1 sam ja otvoren. Dobro. Nikakav problem. Dodat ćemo ovog člana u tim. Gledate ekran, desni deo ekrana, jedna komanda, dodaj člana. Dodajemo člana. Kako si rekla, Katarina, 93? R1. Dobro, samo tren, izvinjam se. R1. O1. U1. Tako je. Evo, dodajemo člana kao učenika. I potvrđujemo se zatvori da smo dodali ovog člana. Dobro, odlično. Sada ću da probam sa ovim učenikom da komuniciram kroz kanal opšti, tako što ću opet da dam sa onim et njemu da znanje da baš od njega, od svih učenika u odeljenju očekujemo odgovor, ali tako da celo odeljenje to vidi. Dakle, et 93R1U1, šaljem pitanje. Katarina, duploj ulozi, sada kao učenik, zato što će odgovoriti moja koleginica Katarina Pavković. Da li vidiš poruku? Poslali smo kroz kanal opšti, pitanje. Ja se izvinjavam, ne vidim poruku jer sam logovana kao učenik u 2, greškom. Dobro, sad ćemo na U2, izvinjam se. Na U2. Et, 93, je li tako? Tako je. R1, O1, U2. Kažemo opet isto. Da probam da iskopiram deo prethodne poruke, da ne kucam ponovo.
Da nismo u live-u, mogli bismo Kaći ja da vam pokažem kako se deli, da podelimo ekran da vidite kako izgleda i učenički korisnički nalog, ali bi to oduzelo mnogo vremena dok se uploaduje i ne biste dobro vidjeli. Da li je sada stigla poruka, Katarina? Ne. Mi negde grešimo, izgleda. Evo me. Dobro. Katarina, duplo ulazi sada kao učenik, da li vidiš poruku? Tako je. Da, vidim. Tako je. Odlično. Da li vidite odgovor? Ovo je bilo kroz kanal... Da, vidimo. Hvala, Kaća. Dakle, kroz kanal opšti, gde apsolutno svi ostali učenici odeljenja, pa i nastavnici, ako smo ovako i druge nastavnike priključili, vide. Ako bih želela da komuniciram samo sa ovim učenikom, ja ću otići levi izbornik, ne kartica timovi, nego kartica časkanje i poslaću poruku ovom učeniku. Dakle, biram novo časkanje, biram učenika 93 R1 O1 U2 i šaljem pozdrave. Još uvek nije viđena poruka. Kada bude taj učenik video poruku, pojavit će se jedna ikonica kao oko pored njegove poruke. Da sačekamo još malo. Katarina, kroz chat sam poslala poruku, kroz časkanje, 93 R1 O1 U2. Da, ali sam ja odgovorila malo pre kao učeniku 1. Aha. Sam se odlogovala, tako je, ako možeš da im pošliš na U1, izvinjavam se svima, odlogovala sam se s učenikom nalaga U2. Dobro, nije lako biti učenik i nastavnik. Tako je, evo, šaljemo i tom učeniku poruku. Da li svi vidite U1, tako je, R1, O1, U1. Poruka. Taj učenik vam je upravo odgovorio svima, ostajte nam zdraviji. Dobro. Dakle, razlika između časkanja, razgovora je ta što imamo poruku ka jednoj ili više osoba koji nisu u stalnim grupama. Tim je stalna grupa gde svi koji su priključeni timom vide poruke koje se šalju u timu. Javlja. Evo, učenik će se javiti. Samo sekund da vam nešto učenik pošalje. Hvala. Ako će učenik da vam se javi. Hvala, hvala puno Katarina. Ulogama tri učenika i jednog nastavnika. Evo, maše vam učenik, ostavljam vas Kaći. Hvala najlepše. Dakle, u ovom slučaju smo prikazali chat. Vraćamo se na, ja kažem chat na engleskom, u stvari časkanje na srpskom, tako je prevedeno, lokalizovano. Vraćamo se na timove. I pošto je upravo tema današnja, kako to možemo deliti datoteke kroz timove, ja ću da na najlakši mogući način, ne i najbolji mogući, objasnit ću zašto, podelim jednu datoteku. Zapazite, sasvim donji deo ekrana, tu se nalazi prozor za komunikaciju, koji u stvari podsjeća na nešto što možete uraditi kroz neke alate kao što su Viber ili Zoom. Dakle, možete da ukucate tekstu na poruku, to smo već pokazali, možete da prikačite neku datoteku, to ćemo sada da pokažemo, ili možete čak i da započnete video razgovor, što ćemo također pokazati. Evo za početak. Datoteku u prilogu. Sa svog računara, otpremi sa mog računara. Izabrat ću jednu datoteku i poslati. Sačekat ćemo da se učita. Već takva datoteka već postoji, već je bila otpremana i zato ću ja morati da uđem u ovaj dodatni dijalog. I najzad potvrda na strelicu da bi poruka otišla. Evo datoteke u prilogu, poslato. Katarina,
kako god da si ulogovana, da li nam možeš javiti da li je datoteka stigla bilo Katarini Pavković kao nastavniku ili nekom od učenika? Samo sekund, odgovaram na pitanje. Da, datoteka u prilogu, evo sad ću vam odgovoriti. Datoteka je stigla, samo sekund, da stavimo i nekog smajlija. Naši učenici su milenijalci, oni vole emotikone. Koliko će ih nastavnik koristiti, naravno, zavisi i od afiniteta samog nastavnika i to kako to učenici doživljavaju kao posredniju komunikaciju ili kao i suviše neformalnu komunikaciju. Hvala Katarina, dobili smo poruku sa druge strane. I sad ću ja da uđem u objašnjenje zašto sam malo pre rekla da je ovo jedan od načina za poslati dokument i za početnike svakako sasvim u redu način, ali zašto nije najbolji. Idemo gornji deo ekrana, gledate deo koji se nalazi ispod okvira za tekst, čitava jedna traka sa karticama. Mi smo sve vreme radili u kartici objave u ovom našem kanalu opšti, a sada ćemo da kliknemo na karticu datoteke. Evo kartice datoteke, tu se savršeno lepo može organizovati na koji način se dele sa učenicima materijali. Dakle, ukoliko bi delili kroz onaj prethodni okvir za tekst sa mogućnostju priloga datoteke, onda će one sve polako, te datoteke koje smo delili, da se ređaju ovde bez ikakve druge organizacije. Samo će njihov naziv upućivati učenika na to zašto je ona njemu važna i kako može da služi pri učenju. Ali ako idemo u karticu datoteke, onda možemo da napravimo novu fasciklu, pa ćemo reći, recimo, časodeljenskog starešine. Kreiramo novu fasciklu i u okviru fascikle ČOS delimo sa učenicima neku datoteku koja je za ovo relevantna. Pogledajte trenutno na ekranu poruku prevucite datoteke ovde. Meni nije zgodno zbog ove videokonferencije da vam prikazujem prevlačenje datoteke, ali ono je moguće i naravno jako komfortno korisnicima. Ja ću umesto toga u ovoj kartici datoteke ispod nje komanda da izaberem komandu otpremi datoteke i poslaću jednu datoteku, recimo datoteku sveska, možda je to sveska izostanaka učeničkih, u ovu fasciklu ČOS. Vraćam se u hijerarhiji organizacije dokumenata, malo na više, idem u general, i vidim da u fascikli ČOS, to je fascikla ČOS, tu lepo i pregledno dostupna za organizaciju dokumenata. Ko će sve moći da pristupi ovim dokumentima? Svi članovi tima mogu da pristupaju ovim dokumentima. Katarina, da li imamo neko relevantno pitanje za ovaj deo prezentacije? Ili ja mogu da pređem na deljenje dokumenata iz OneDrive-a? Pre nego što pređeš na deljenje, ja odgovaram na sva pitanja. Samo je ostalo jedno pitanje vezano, upravo sam ti ga prosledila. Ja se izvinjam, ja bih to na kraju pitanja, zato što se ne odnosi na organizaciju dokumenata, okay, nego na neku organizaciju rada. Nema za sve ostalo isprećeno. Imaćemo vremena. Imaćemo vremena. Okay. Dobro. Znači, Teams obuku imamo, imate raspored obuka i malo više o tome kako se radi kroz program Teams, na tim obukama radimo. E sad hoćemo malo da pokažemo nešto i van samog Teamsa i odlazimo na jedan drugi program iz Office 365 paketa koji će vam biti jako važan za razumevanje toga
kako se organizuju dokumenti koje nastavnik drži sačuvene u računarskom oblaku. Idemo u gornji levi ugao, klikćemo na pristup aplikacijama i biramo OneDrive. OneDrive je dakle onaj softver koji je, odnosno web aplikacija bolje rečeno, koji je, ima istu ulogu za pregled dokumenata u računarskom oblaku, kakav ima recimo File Explorer ili kakav ima Windows Commander kad su u pitanju pregled dokumenata na sopstvenom računaru, na hard disku ili eventualno nekoj USB memoriji koja je trenutno uključena u računar. Sad čekamo malo da se učita kompletan ekran OneDrive-a. Veza između ovog što smo do sada radili postoji, vrlo lepa, jasna, i vidjet ćete tako što, samo se nije još uvek ceo ekran učitao, možda ću morati čak da radim i refresh, tako što gledamo levi izbornik, znači levi kraj ekrana. Prva kartica moje datoteke je upravo aktivna, vidite moje datoteke, upravo moje, Katarinine. Ispod nje je kartica nedavno. Dobit ćemo pregled datoteka koje sam ja nedavno koristila, otvarala, pregledala. Moj računar radi usporeno u svakom slučaju. Jaka programa su aktivirana. Evo pregleda nedavnih dokumenata. Imamo jako važnu karticu deljeno. U kartici deljeno vidjet ćemo ne samo one datoteke koje ja delim sa drugima, nego i datoteke koje su drugi podelili sa mnom. Opet čekamo da se učita ekran. A dok se ekran učitava, ja vas molim da zapazite da ispod deljenog imamo i korpus za otpatke koje nema potrebe da pokazujemo, ali ispod toga imamo veliku stavku deljene biblioteke. Zbog toga tu je jasna veza između Teamsa i OneDrive-a. Evo i deljeno se učitalo, vidimo vidimo koji su to podeljeni dokumenti, a ja idem na deljene biblioteke. Katarina, moj Teams od malopre je bio šifra škole odeljenje 7.2, je li tako? Idem na šifra škole, odeljenje 7.2. Koji trenutno ne vidim, nažalost. Evo ga. Da kliknem na deljen po biblioteku šifra škole, odeljenje 7.2. Tu je dakle pogled ispod haube, ono što vidim, do u detalje kako je konfigurisano u računarskom oblaku u odnosu na ono što sam mnogo korisnički, možda udobnije, ali manje jasno videla kad sam gledala kroz Teams. Ja pokušavam da otvorim, ali mi ne ide. Morat ću još jednom da... Kaće, mislim si bila 8.2. Sad ćemo da provjerimo kako se zove naše... Aha, 8.2.
A je li imalo šifru škole? Da, ima. Ne vidi se još uvek? Da, da, ima. Imam problem sa povratkom na OneDrive, zato ću još jednom da kliknem na OneDrive. Čekamo da se učita. Još uvek čekamo da se učita. Nažalost, učitavanje ide jako sporo. Nažalost, ovde čak ni ne vidim da mi se učitelj još uvek. Ovo naše odeljenje relativno skoro napravljeno, šifra škole, odeljenje 8.2. Znači, ono mora da bude, sinhronizacija mora da bude obavljena sa OneDrive-om i ja bih morala da ga vidim ovde u deljenim bibliotekama. U nedostatku mogućnosti da vam to pokažem, pošto dakle u novom učitavanju nije učitano ovo odeljenje, ja ću se vratiti na to kako se vide moje datoteke i kako iz prozora moje datoteke mogu da izaberem s kim delim svoje sopstvene datoteke. Ovo je neka vrsta naprednijeg kursa od onog što radimo kada držimo obuku samo za Teams, jer je nastavniku dovoljno da zna iz Teamsa da podeli datoteke, nije neophodno da ide i na OneDrive. Nastavnici koji žele da kontrolišu svoje datoteke na neki napredniji način, treba da budu zainteresovani za ovaj deo obuke. Dakle, levi izbornik, moje datoteke, vidim sve svoje datoteke i biram jednu od njih, naravno organizacija u fascikle je moguća, biram jednu od njih i na jedan od načina, na primjer tako što ću kliknuti na ovo dugme sa tri tačkice, ja ulazim u izbornik gde mogu da izaberem neku od radnji nad ovom datotekom. Mogu da je otvorim i evo to ću sada da uradim, otvaram datoteku u pregledaču. Ova datoteka ima samo jedan nepotpuni deo rečenice, napravljena je samo da bi pokazala na koji način može da se direktno iz OneNote-a podigne i Word koji je web aplikacija. Gasim ovaj prozor. Idem na svoj OneDrive, na tri tačkice. Osim otvaranja, pregleda i drugih mogućnosti, imamo mogućnost deljenja. Ovo je jako važna mogućnost za računarski oblak, jer ga suštinski, dakle manipulacija datotekama koje su u računarskom obliku, se suštinski razlikuje od one koje se nalaze na računaru korisnika. Računarski oblak je upravo zbog toga dobar za čuvanje dokumenata, što možete iz njega bez mnogo problema da podalite svoje dokumente sa drugim korisnicima, ne morate ih slati na mail ili preko nekog drugog programa. Otvorio se prozor gde ja mogu da biram kako i sa kim ću da podelim ovu vezu. Dakle, nekoliko mogućnosti za to sa kim ću deliti, ali i mogućnost da li će osoba koja dobije deljeni dokument moći da ga uređuje ili ne. Evo, osobu sa kojom delim dokument ovlašćujem, daju im mogućnost da može da uređuje saradnički moj dokument, dakle zajednički ćemo raditi na tom dokumentu,
ali ću da postavim neki rok do kojeg ističe ta mogućnost, da bi, jer je to očigledno dogovoreni rok za izradu dokumenta. Mogu da postavim i lozinku da bi bila dodatno sigurna. To u ovom slučaju neću da uradim. Ostalo je da izaberem osobu. I biram koleginicu Katarinu Pavković da njoj pošaljem ovu vezu da bi saradnički sa mnom mogla da uređuje dokument. Pošalji. Njoj će ovo obaveštenje stići na mail. To sada nećemo da demonstriramo, ali to je jedno, kako se vidi sa njene strane. Šta još mogu da radim sa dodotekama? Mogu da dodoteku iz oblaka preuzmem na sopstveni računar. Sačuvaj kao, save as, evo na desktop čuvam dokument koji preuzimam iz računarskog oblaka. Mogu ga i otvoriti, što sad neću da radim. Dalje, mogu da izbrišem ovaj dokument, mogu da ga negde premistim, da preimenujem, da pratim tok itd. Ovo je ukratko kako se iz OneNote-a vrši upravljanje dokumentom, apsolutno isto je i za upravljanje fasciklom. I ono što smo planirali da vam kažemo, da to, ova demonstracija nije i jedini način na koji može da se upravlja dokumentima, zato što to naravno može da se radi na više načina. Evo, selekcija dokumenta, gornji desni ugao ekrana, odmah ispod postavki korisničkog naloga. Ako kliknemo na malo i u kružiću, dobit ćemo također mogućnost da upravljamo dokumentima. Dodatno imamo u gornjem delu ekrana nekoliko kartica za komandu napraviti novo, otpremi, sinhronizaciju itd. Ja se nadam da se u delu deljene datoteke može pojaviti deljena biblioteka sa odeljenjem 8.2. Zato još jednom radim obnavljanje pristupa. Neće mi pomoći kreiranje nove biblioteke, to sam sasvim slučajno pritisla, izvinjavam se. Nažalost, nema ga još uvek i to mi je jako žao što je tako. Ajte da otvorimo neko drugo odeljenje, 7.2. Evo tog pogleda ispod haube o kojem smo govorili. Dakle, šta se sve vidi, kako je organizovano kada program Teams pošalje na OneDrive, da se dokumenti sinhronizuju, izvinjavam se, kada program Teams pošalje na računarski oblak, a onda kako to vidi OneDrive kada se dokumenti sinhronizuju. Evo za recimo jedno odeljenje. Inače, materijali za čas je datoteka koja je fascikla koja se automatski pravi kada se napravi jedan novi tim i svaki put u bilo kom timu trebalo bi da imamo takvu jednu datoteku, izvinjavam se, fasciklu, moja greška. I osim nje, još dodatno radovi učenika, dokumenti i sve druge fascikle koje su bile napravljene u toku rada sa ovim odeljenjem. U stavci dokumenti. To je sve što sam ja planirala danas da kažem kada je u pitanju deljenje dokumenata kroz Teams i OneNote. Možda bih samo prešla na prezentaciju. Ako mi date minut, samo tren, izvinjavam se.
da pokažemo nešto što bi trebalo da vas ohrabri, da probate da radite i u drugim programima Office 365, a ne samo u Teamsu. Ako ste početnici, to naravno nije neophodno. Za one koji nisu početnici i koji vole i žele da više iskoriste. Dakle, idem na deli. Nadam se da ćete vidjeti PowerPoint prezentaciju sada. Katarina, molim, kaži kad bude stigla slika do vas, da li vidite? Prvi slajd je slika koja nas uvodi u program Word, koji je web aplikacija. A da, izgleda da nisam poslala na... Ja ne uspijem. Sad ćemo još jednom da probamo, pošalje na emitovanje. Ja mislim da se sad samo radi o kašnjenju broadcasta, da će to stići. Evo, stiže. Dakle, Office 365 je zaista jedan sveobuhvatni skup jako puno aplikacija. Neke od njih ste vi koristili kao desktop aplikacije, a sada ih možete koristiti kao web aplikacije. Word je jedna od njih, gde kad prvi put pristupite Wordu, možete da vidite ekran koji pomalo liči na Teams, u onom smislu da je u gornjem delu ekrana okvir za pretragu datoteka, aplikacija i osoba. Naravno, bode oči ono što ste zadnje koristili i otvarali u donjem delu ekrana, skoro korišćeni dokumenti. I još dodatno, da bude lako pravljenje novog dokumenta, bilo koje bilo praznog dokumenta ili iz šablona, to je takođe dato na početnom ekranu. I posle toga, već sledeći klik, recimo zadali ste da se napravi novi dokument, uvodi vas u izgled ekrana ove web aplikacije koja jako liči na Word koji ste koristili kao aplikaciju za računar. Razlike su zaista jako male. Te razlike podrazumevaju da imate manje alatki na raspolaganju u web aplikaciji nego što je ima u desktop aplikaciji, ali je ipak broj alatki toliko veliki da za komforan rad, za pravljanje obrazovnih materijala je sasvim dovoljan. Ako nemate desktop aplikaciju ili desktop aplikacije koju imate prilično stara, nekomforna, možete razmotriti i ovaj način za pristup Wordu i za pravljanje obrazovnih materijala kroz Word. Ovde su sve trake alata izvučene tako što je kartica po kartica složena da vi vidite da ima jako puno mogućnosti na koje ste navikli da koristite. Ovo ću preskočiti. Jedino mi je važno da još jednom naglasim, mnogi se korisnici zbunjuju kada prelaze da rade na web aplikacijama u odnosu na ono što je bio rad u aplikaciji na računaru. Kažu gde je dugme sačuvaj. Istog trenutka kada napravite neku promenu, ona je sačuvana na računarskom oblaku i nema potrebe da se daje sačuvaj komanda, engleski save. Jedino ukoliko želite da preuzmete taj dokument na svoj računar ili da ga preimenujete negde drugde, da ga sačuvate nego gde je originalno napravljen, ima potrebe da se ode u sačuvaj kao karticu i iz nje izabere komanda koju želite. Iz Worda je isto jako lako deljenje dokumenta na nekoliko mogućih načina. To sada nećemo specijalno pokazivati. Motivaciono, prvi ulazak u PowerPoint, dakle prelazak sa jedne aplikacije na drugu, gornji levi ugao 9 tačkica. Kada posle 9 tačkica izaberete PowerPoint, vidjet ćete nešto
što jako puno liči na ekran Worda kada smo ga pokrenuli malo pre. Kreiraj novu prezentaciju, dovodi do ovakve slike ekrana, koja, kažem, još jednom liči na vaš desktop PowerPoint. Ima opet veliki broj alata na raspolaganju, možda nešto malo manji nego desktop PowerPoint, ali jako, jako veliki i sasvim dovoljan da napravite dobre obrazovne materijale i u web aplikaciji. Prethodni ekran sam namjerno preskočila, on se odnosi na to da kad radite u internet pregledaču, ono što vi vidite i ono što smo vam mi pokazali ne mora da budu iste slike, slike ekrana. To je zato što od podešavanja internet pregledača zavisi šta se tačno vidi, pa jedna od tih podešavanja je naravno zoom, da li je uvećena ili smanjena slika ekrana. Da li ima potrebe da prikazujem kako se kroz radi zoomiranje ekrana? Katarina, šta misliš? Pa mislim da ne. Dobro. Mislim Dobro. Da ne. Mislim da im odgovorim na još par pitanja. Dobro. Onda da se vratimo na naš Teams, da ga prikažemo na ekranu. Samo tren. Za slučaj da bude potrebno da se napravi. Neka demonstracija dodatna. Mislim da bi oni mogli. Izvinjavam se, evo kaže neko za demonstraciju dodatno, možda se pitaju da li može da se ponovi izrada zadataka. Izrada zadataka. Aha, ali to je deo predavanja koje radimo u okviru predavanja o Teamsu. Mislim, meni nije teško, ukoliko je to jedno od najvažnijih. To i kako se dodaje drugi nastavnik. I to se znači promenju i kako da dodaje drugog nastavnika u moj tim. To si već objasnila. Dobro, još jednom ćemo. Nikakav problem. Dakle, vraćamo se u Teams, gledamo levi izbornik. Ja namjerno ću pritisnuti karticu ćaskanje da bih mogla da se vratim na karticu timovi. Vraćam se na timovi i kažem prvo gore levo komanda svi timovi. Da vidim koje ja sve to timove imam na raspolaganju. Evo jedan od timova je šifra škole, odeljenje drugo jedan. Njega sam čini mi se pravila kao na učiteljica drugo jedan odeljenja. Kliknut ću na to, na taj tim da bih ušla da vidim komunikaciju ovog tima. Dakle, prvi put kad kliknemo na tim, uvek će prvo da bude pristup kanalu opšti. Kanali se nalaze ispod naziva tima. Evo ja ću da se malo prošetam po kanalima. Dakle, sada je kanal opšti prikazan. Ispod njega je kanal engleski jezik. Ispod njega je kanal komunikacija sa roditeljem. Ja se vraćam na kanal opšti. Da bih ono što smo se dogovorili, uradila dodavanje još jednog korisnika. Prije toga, izvinjavam se još nešto važno, kao što sad pokušavam da pokažem ono što, o čemu smo već pričali, osim ovog što smo po kanalima kliknuli za svaki od kanal da pokažemo da može da se prelazi iz kanala u kanal, ja ću ispod okvira za tekst, ispod okvira za pretragu, izvinjam se, da se prošetam po karticama kanala opšti. Dakle, uključen je kanal opšti ovog tima, a ja se šetam po karticama. Kartica objave je trenutno uključena. Idem na karticu datoteke, o tome smo danas pričali. Na obuci
za Teams koje samo Teamsu posvećene, pričamo o beležnici za razred, klik ćem i na tu karticu. Klik ćem na karticu za da i da objasnim čemu služi. Beležnica za razred je digitalna beležnica koja se deli između nastavnika i odelenja. Zadaci, kartica za dodelu zadataka. I ocene, kartica gde će biti date ocene za zadatke koje su u prethodnoj kartici dati. Plus, pored ove kartice ocene, pokazuje da možemo da dodamo karticu u ovaj kanal opšti ukoliko to želimo. Idem na kanale još jednom. Vraćam se na kanale. Kanal engleski jezik. I gledamo ispod okvira za pretragu. Kanal engleski jezik takođe ima kartice, objave, datoteke, beleške, može se dodati digitalna sveska, mogu se dodati zadaci, mogu se dodati ocene. Znači, svaki kanal ima svoje kartice i kanal je na neki način organizovana komunikacija unutar tima. Sam tim mogu da uređujem tako što ću pored naziva tima na tri tačkice kliknuti više opcija i u okviru tih opcija mogu da upravljam timom, da dodajem kanal, da dodajem člana, čak da napustim tim što ne bi bilo dobro jer sam ga ja napravila. Doduše, drugi vlasnik, čini mi se da je koleginica Katarina Pavković, pa bi i dalje imao vlasnika, mogao bi neko da ga moderira. Mogu da uredim tim i slično. Hoćemo da dodamo člana. Evo, dodajemo člana. Recimo, učenika 93, R1, O1, U1. Dodajem. I kaže da jedan ovakav član već postoji u timu. Pa ajde onda da dodam 95, R1, O1, U2. Aha, ne, izvinjam se, ovo obaveštava me koliko članova od učenika ima u timu. Dobro, mogu da dodam i nastavnika. Dodajem nastavnika Pavla Pekovića. I kada dodam nastavnika Pavla Pekovića, ja kažem zatvori i dodala sam članove tima. To je bio odgovor na pitanje o dodavanju članova tima, s tim što je bio malo opsežan. Ja sam i dalje insistirala na tome da postoji mogućnost da se po kanalima organizuje komunikacija i da svaki kanal ima svoje kartice. Drugo pitanje Katarine bilo kako beše šta? Da dodamo neki zadatak. Da. I samo bih još jedna stvar koja se često pominje, ono što hoću svima reći je da pitaju gde mogu da nađu prezentaciju, prepoved prezentaciju ovu koju ti držiš, uputstva da mogu da vrate video materijal, da mogu da vrate korak po korak. Ono što vam hoćemo reći, ja sam postavila announcement ovde u odeljenju za chat, svi tutoriali u pisanom obliku kao i video tutoriali, video uputstva za logovanje za korišćenje Teamsa, moći ćete da nađete na sajtu koje Ministarstvo prosvete ostavilo za učenje na daljinu, a to je raspored nastave.gov.rs. Imate ovde u announcementu ostavljeno. E, sada ti kaže prepuštam, hvala. Trudimo se da napravimo malo profesionalnije materijale nego što ovo što vidite kroz moju PowerPoint prezentaciju, pa zbog toga nju ne postavljamo, nego da je malo još uobličimo, pa tek onda. Dakle, mogućnost rada sa učenicima, jako značajna, je dodala zadataka. Ja se sad nalazim u kanalu Opšti i gledamo ispod okvira za pretragu kartice. Prelazim na karticu Zadaci da bi napravila demonstraciju koju ste tražili. Vidimo da postoji već jedan zadatak koji je dodeljen ovim učenicima, ali ja želim da napravim novi zadatak. Idem na dugme Create. Zapazite, jako nam je žao zbog toga,
kartice, zadaci i ocene nisu lokalizovane na srpski jezik. Dakle, ovde imamo dugmad koja su na engleskom, create, kreiraj. I onda kaže, da li želiš iz već postojećeg zadatka da nešto ubaciš ili iz nekog, hoćeš da napraviš novi. Ajde da vidim šta uopšte imam iz već postojećeg, from existing. Mogu da uđem u neko drugo, u neki drugi tim čiji sam član i da pogledam da li tu ima neki zadatak koji ja mogu da iskoristim, da povučem. Evo, ima nečega, ali ja to sada neću da uradim, nego ću kreirati novo. Cancel. Idem na create i hoću da napravim novi kviz ili ti novi test. Prilazim sada praktično iz Teamsa, pozivam web aplikaciju Forms, jednu od aplikacija Office 365, kroz koju ću da napravim test. Ovde vidite da već imam na raspolaganju neke testove koje sam već koristila, pravila, ali smo se dogovorili da napravimo sasvim novi test. Kliknuli smo na New Form. I u okviru New Form idemo na New Quiz. Otvara se prozor i upisujemo naziv tog testa koji ćemo napraviti. Dodali smo i naziv testa i opis testa, sada nećemo dodavati sliku koja bi mogla da asocira na taj test učenike, nego ćemo dodati prvo pitanje. Prvo pitanje ne bude pitanje sa odgovorima višestrukog izbora. Za primer, unosim netačan odgovor 1 i zato što neću kliknuti ovo na correct answer, znači to znači da je to netačan odgovor. Netačan odgovor 2. Još jedna opcija, još jedna mogućnost. Tačan odgovor 1. I dodajem add option, još jednu mogućnost, tačan odgovor 2. Tamo gde su tačni odgovori, treba da bi mogao sistem automatski da oceni, da sistemu dam do znanja da su tačni, correct answer, tačan odgovor, ovo je tačan odgovor i ovo je tačan odgovor. Još je potrebno da dodelim broj poena ukoliko učenik tačno odgovori na ovo pitanje. I ja ću namerno staviti da to bude 20. I evo napravili smo prvo pitanje. Hajde da napravimo još jedno pitanje. Neka ovo pitanje bude pitanje gde je odgovor, gde učenik treba da odgovori unošenjem nekog teksta. Unesi pitanje. Unesi tekst. Mogući odgovori su tekst i onako kako su lepo moje kolege primetile pre neki dan, želimo učenicima da priznamo ako pišu i ćirilicom i latinicom, i tekst i tekst. Tekst ćirilicom i tekst latinicom. Broj poena takođe neka ostane 20, points 20. Dodajemo još jedno pitanje. Ja na ovom mestu volim da dodam pitanje koje nije zgodno za ocenjivanje, koje je više pitanje
gde je odgovor povratna informacija od učenika. Namerno evo sad pišem ćirilicom. Da li je test bio težak? Broj nivoa možete podešavati, neko ostane ovih 5 nivoa, neko ostane ovih 5 mogućih zvezdica i mogu da rešim da nijedan poen neće biti dodeljen učeniku ko bude odgovorio na ovo pitanje, a opet motivaciono da bi odgovorili jer mi je stalo da dobijem povratnu informaciju, mogu i staviti neki mali broj poena, recimo 2. Završila sam pravljenje test demonstracija koji ukupno 42 poena može automatski da dodali učeniku koji bude uradio ovaj test. Dakle, ako je sve tačno uradio, dobit će 42 poena. I vraćam se u Teams da bih ovaj zadatak dodelila. Dakle, create, quiz. Očekujem da među kvizjevima vidim i ovaj koji sam upravo napravila. Koji se zove samo trend, test demonstracija, tako je. Kliknem na ovaj test demonstracija i na next dodeljujem ga kao zadatak učenicima. Naziv zadatka može biti nekakav drugačije nego naziv kviza, mogu ga dakle prepraviti, ali nema potrebe. Instrukcije isto mogu da dodam. Instrukcije za rad. Do kojeg vremena učenici treba da vrate, na koji način će da urade, bilo šta što smatrate da je potrebno. Dodeljujem u ovom slučaju šifra škole odeljenja drugo 1, timu u kojem sada radim, i to svim učenicima ovog tima. Ukoliko je u pitanju neka ponovljena pismena vežba, neki ponovljen test, onda možete da pošaljete samo jednom učeniku, a ne svima. I biram do kada učenici mogu da urade ovaj test. Čak može da se izabere i vreme do kojeg rade. Videli ste, izabrala sam sutrašnji datum i izabrala sam, izabraću da mogu da rade do 2 sata popodne. I samo još treba da napravim jednu potvrdu. S tim što sistem pravi problem, još uvek ovaj test demonstraciju ne vidi dobro. Ja ću, bez obzira na to, kao da nisam videla ovo upozorenje da kliknem na dugme Assign, dodati. Da. Ja sam skoro napravila ovu formu. I sistem još uvek iz Formsa nije uvezao sve. Ja ću zato da izađem iz ovog zadatka koji sam počela da pravim. Čekam da se učita svež izgled ekrana. Idem na zadaci da bi dovršila ono o čemu smo pričali. Još jednom kreiram zadatak, test, biram test demonstracija, next. Neću mnogo da unosim ništa, samo nek prođe ovaj najzad test demonstracije, videli ste malo pre kako se podešava, i kliknem na assign. Assign dodeli učenicima. Evo ga, test demonstracije je dodeljen i poslat učenicima. I učenici će, kao i nastavnik, kada pogledate levi izbornik, u kartici aktivnost videti podsjetnik da je poslat zadatak. Znači, ovo se pojavljuje i nastavniku i učenicima. Vraćam se na timovi. Ovaj zadatak sam poslala kroz kanal opšti, evo ga ovde, zadatak. A pošto smo dali da se automatski ocenjuje, kliknuću na karticu ocene,
i vidim da je već formirana kolona u tabeli gde bi svaki učenik onog trenutka kad bude ocenjeno trebao da dobije svoj broj poena za ovaj test demonstracija. Ne samo da će se videti u ovom prozoru za ocene, nego export to Excel mogu da pogledam kako će to da izgleda kada se povuče u Excel, s tim što zaista sumnjam da ćete vi to vidjeti jer će meni da se Excel otvori u novom prozoru, morat ću da podelim sa vama taj prozor. A vraćam se na produkcijski alat, zaustavljam deljenje ovog ekrana i pokušavam da otvorim Excel da bi ga vi videli. Dok koleginica pokušava da otvori Excel, samo ću vam reći, pošto je stiglo pitanje vezano upravo za ove zadatke, kako đaci odgovaraju, potvrde da su nešto uradili. Sve je sinhronizovano. Znači, đaci kada rade, to se automatski sinhronizuje i nastavnik dobija pregled zadataka. Evo, koleginica je završila Excel. Tako je. Evo, imamo u Excelu složeno lepo i za čuvanje eventualno zgodno, gde vidimo da na test demonstracije u ovom trenutku nije odgovorio ni jedan učenik jer bi imali tu poene. Ovo tačke je malo nezgodno prevedeno na srpski, ovo je broj poena koji je maksimalan ako sasvim tačno uradi test učenik. Dakle, ovo je bilo samo objašnjenje da iz Excela može da se dobije pregled broja poena. Vidite da test demonstracije je jedan zadatak koji smo sada malo predodelili učenicima, ali oni imaju i test za drugake tamo među zadacima koji treba da urade i koji još uvijek nisu ocenjeni. Isključujem Excel. Vraćamo se na deljenje Teamsa. I vratit ćemo se na vaša pitanja. Katarina, imamo li neko pitanje na koje želimo sada u kontekstu ovog što smo pričali da je prioritetno da odgovorimo? Ne, ja sam sva pitanja ispratila tako da su odgovori o ovoj dostavljeni svima njima. Kažem, bilo je pitanje kako učenik odgovara, tako što rekli smo to se sinhronizuje, pitanje neko kako spriječiti dogovaranje i prepisivanje. Svako radi sa svog uređaja i svoje kuće. Dogovaranje i prepisivanje generalno, ja mislim, bilo ga i bit će ga, ko hoće da se snađe, snaći će se na mnogo načina. Nadajmo se samo da roditelji koji su u kući zajedno sa učenicima ne samo da neće ohrabrivati dogovaranje i prepisivanje i da će na neki način i oni sami sankcionisati, nego da neće roditelji učestvovati u odgovorima na test. Znači, tu zaista, znači, ko želi da bude nepošten, može da bude nepošten i nastavnik to pre ili kasnije sazna. Inače, imali smo jedno pitanje koje je slično ovom. Jako dobro pitanje. Ukoliko otvorimo kanal za komunikaciju sa roditeljima koji pod timom i da se baš zove komunikacija sa roditeljem, onako kako se zove kanal u ovom timu koji mi trenutno gledamo, kako znamo da nam nije pisao, da li nam pisao roditelj ili učenik? Jedno osiguranje koje imamo, to je da učenik ne može da briše ono što je poslao, napisano, a nastavnik može. Recimo, ako vi pogrešite u nekoj tekstualnoj poruci, vi je možete obrisati kao nastavnik, ali učenik ne može da briše tu svoju tekstualnu poruku. Tako da učenik koji napiše u ime svog roditelja neku tekstualnu poruku, ostale je zabeleženo i uvek možete da je pokažete roditelju. Neko još drugo pitanje, Katarina? Da li mogu ja sam kao nastavnik da formiram timove za svoje odeljenja? Hoćeš ti ili ja? Svejedno, možeš i ti kaći, da.
U principu, Ministarstvo prosvete se odlučilo za varijantu da kod kreiranja timova da razredni starešina, upravo ono što je koleginica vama sve vreme objašnjava od jutros, da razredni starešina formira za to odeljenje tim, a onda dodaje svoje kolege koje predaju tom istom odeljenju kroz kanale. Tako da u principu, ako niste razredni starešina, to nije preporuka sada za korišćenje. Ukoliko pak razredne starešine u vašoj školi ne žele da to da rade, onda ćete vi sami napraviti svoj tim. Bilo bi dobro da postoje neka vrsta dogovora između nastavnika na nivou škole, najbolje dogovor kuću gradi pa i školu. To bi bilo to. Ostala pitanja su manje više pokrivena i kažem, imate na announcementu objavljen link uputstva za nastavnike i učenike, kao i video tutoriali, sutra možete da nađete, pogledajte ovdje se chat u published, možete naći na sajtu rasprednastave.gov.rs, a i link stoji. Sad hvala samo, Katarina, puno. Mogu li samo da šerujem svoj ekran samo za sekund? Da probamo, ne? Samo tren, može, samo da se organizujemo, izvinjavam se da ja zaustavim deljenje svog ekrana. Može. Može. Može, da. Sekund. Evo ovdje možete naći. Bad network quality. Your network is causing problems. Polako, samo treba vremena da se učita. Vidjet će se za 10 sekundi u broadcastu, emitovanju uživo. Ja mislim da se vidi, možda još nije stiglo do korisnika zbog kašnjenja emitovanja, ali mislim da će se sada vidjeti. Nadam se da vidite, znači kada kliknete ovdje gdje su pitanje i odgovori. U kako se raspada. Imate objavu da prepišete, da kliknete link gdje će se nalaziti uputstvo. Mi se nadamo da će već biti večeras, ali sutra će sigurno biti uputstvo. I stalno će biti dopunjavana. Tako je. Trudimo se da to ide malo brže. A opet, na neki način, puno znači i za kreiranje tih uputstava vaše povratne informacije, vaše pitanja, tako da ih prilagođavamo u odnosu na to što vi pitate. Ja se nadam da ste vidjeli link, da se vidi link. Za one ako kojim slučajem ne mogu da pronađu, www.rasporednastave.gov.rs Ministarstvo prosvete, sajt za učenje na daljinu. Izvinjam se, Kaća, bez troduplo V. Internet strana, samo rasporednastave.gov.rs. Tako je. Drage kolege, večeras u 19 sati je ista tema. Ne garantujemo da će baš isto biti obrađena. Ukoliko ste već jednom gledali, nema potrebe da budete u 19 sati sa nama, a sutra su druge teme, pogledajte na rasporedu, ako se ja dobro sećam, OneNote je i veza Teamsa i OneNote-a na rasporedu sutra. Ja vam se zahvaljujem sa moje strane. Također, prijatno, lep dan i dobro zdravlje, kao što je Katarina rekla na početku.